bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moj večerašnji gost je Goran Ješić, bivši pokrajinski sekretar za poljoprivredu. Dobro večer. Dobro večer. Hvala što govorite za emisiju Bez ustručavanja i dobrodošli. Hvala na poziv. Evo, da vidimo vašu analizu zbog čega su blokirani putevi u Srbiji, zbog čega su poljoprivrednici na putevima koje blokiraju. Šta se desilo na sastanku sa Anom Brnabić, da li će biti sastanka sa Aleksandrom Vučićem, iz vaše perspektive, kako to deluje? Pa, to je vrlo složeno pitanje. Sad ste mi postavili nekoliko pitanja koje može cijela emisija se priča o njima. Prvo, oni imaju sva prava kao bilo koja druga sindikalna organizacija da ostvari svoje pravo na protest i to rade u skladu sa zakonom. Ne sme niko da im zabranjuje da se pojave u gradovima, zablokiraju magistralne puteve i tako dalje i tako dalje. I oni to rade kako treba da rade, uz pomoć policije i tako dalje. To su njihova prava. S druge strane, njihovi razlozi su apsolutno opravdani. Agrarna politika u Srbiji decenijama unazad, a naravno poslednjih 10-11 godina kako je SNS na vlasti, je katastrofalna. I juče sam u uključenju u nekoj nacionalnoj mreži rekao da prosto oni kao da su najgore ljude birali da budu ministri. Mm. Pritom imamo situaciju da je Dimović bio u kontinuitetu najduže ministar u modernoj istoriji Srbije, a rezultati toga je potpuni kolaps sistema. Ili imamo sada situaciju da imamo možda najveći budžet kod ove ministarke koje ne znam da ponovim ime, a s druge strane imamo situaciju da ni jedna mera zakonom predviđena nije isplaćena u ovom trenutku. Tu imamo nekoliko problema. Imamo prvo onaj problem koji ćemo teško popraviti, a on je apsolutno nikako popraviti, a to je problem mlečnog govedarstva, odnosno stočarstva. Tu imamo situaciju, to je jedna posebna grana poljoprivrede, najvažnija je u poljoprivredi, zato što u teoriji poljoprivrede bez stočarstva i ne možete imati, a govedarstvo je ključno, ne možete imati ozbiljan razvoj poljoprivrede. Tu se pre svega misli zbog proizvodnje mesa i mleka, a zatim samim tim i proizvodnje stanja kako je treba unapredi kvalitet ratarske i voćarske proizvodnje. I imamo situaciju da su ti ljudi koji se bave stočarstvom, pogotovo mlečnim stočarstvom, svinjarstvo je malo drugačije, veće tehnologije i tako dalje, lakše može da se radi. U mlečnom govedarstvu imate tradicionalne familije i ljude koji se bave već generacijama unutra. To je posao koji traje 365 dana godišnje, svaki dan. Bez godišnjeg odmora, bez praznika, bez nove godine, bez 1. maja i tako dalje. I ti ljudi to rade dugo godina u minusu, bez posticaja strane države kakve njihove kolege u EU imaju decenijama unazad. Čak ne moramo gledamo zemlje u EU, oni prvih 15 zemalja, možda posmatramo recimo njihove kolege u Hrvatskoj, to je nama najbliže, i jednostavno su dovedeni u situaciju da je to kraj. Kada vi izgubite, kada imate lošu ratarsku godinu, a objasnit ću šta je problem sa ratarima, ili voćarsku godinu, to se nekako u nekom periodu od 5 do 7 godina, koliko se planira budžet za poljoprivredu, da rehabilitovati i popraviti. Ali ukoliko izgubite čoveka koji se bavi stočarstvom, niko od nas, od svih ovih u studiju, svih naših gledalaca, neće doneti odluku da se vrati negde i da nema slobodnog dana i 365 dana se bavi proizvodnjom mleka, tog čoveka ne možemo da vratimo. I tu je apsolutno situacija katastrofalna. Razlozi njihovog opšteg protesta su potpuno opravdani. Ako se predsednik države, koji inače to nije posao, bavi time da imamo najbolji budžet, da smo tigar ekonomski, da imamo najveći GDP, najveći bruto rast, to su sve laži, ali to govori, ako imate para da dajete 650 miliona za Premier ligu, 150 miliona godišnje za Ligu šampiona, da subvencirate Telekom koji otima privatnim kompanijama svoj posao, ako imate pare, dajete milijarde eura za Beograd na vodi, ako imate para da pravite nacionalne stadione koje nikom ne treba, ja sam pre neki dan bio u Zaječaru, izgleda strašno, ako imate situaciju da bacate pare na strane investitore, fabriku guma u Inđiji koja je preko 100 miliona eura dobila subvencije u stopi nezaposlenosti od 3%, onda mora da imate pare za poljoprivredne proizvođače, naročito u kriznim godinama, za prosvetne radnike i zdravstvene radnike. Kada se vratimo na ratarske, zašto ratari štrajkuju, oni imaju klasičnu pljačku bez maske prošle godine. Mi imamo situaciju da na globalnom tržištu, o proizvodima koje mi proizvodimo ovde, dominantno ugljeno-hidratne proizvode i proteinske, to su soja, to je pšenica, kukuruz i nešto suncokreta, mi smo veliki proizvođač i veliki igrač na evropskom tržištu,
ne zahvaljujući državi, nikad, nego su prosto to sami ljudi svoj biznis razvili, oni su konkurentni sa svojim kolegama u Nemačkoj i Austriji, bez podsticaja države koje oni dobijaju tamo. Imali smo od početka COVID-a dramatično povećanje cena tih proizvoda, jer su hedge fondovi ulagali umjesto, ne znam, u Bitcoin, su shvatili da je hrana ključna stvar i ulagali nekoj godinu nazad. Nemate zabranu izvoza. I tada kada je cena bila ekstremno visoka, a pritom na našu žalost imali smo relativno sušne dve godine za redom, ali je cena bila ekstremno dobra, tada je pod uticajem tajkuna vlada i Aleksandar Vučić, vlada ne postoji u Republici Srbiji, Aleksandar Vučić donao odluku da zabrani izvoz poljoprivrednim proizvođačima. Tu je nekde oko 500 miliona eura iz džepa poljoprivrednih proizvođača iščupano napolje. Uz mali prinos nisu mogli da trgovcima, pravim trgovcima s kojima sarađuju, i oni sami izvezu svoje proizvode. Pre nekoliko meseci je skinuta zabrana, ali cena na globalnom tržištu je otišla dole. I sada oni ulaze u godinu, imali su loš rod, dobili su ništa za svoju cenu, koliko su njihove kolege u Evropi dobile, su slobodno prodavale svoje proizvode, a ulaze sa inputima koji su prošlogodišnji. Sa semenskom proizvodnjom, semenom koje je prošlogodišnji, zaštitnim sredstvima koje su prošlogodišnje cene i miralnim đubrivima, što sada otprilike po grubim računicima treba u Vojvodini oko 8 tona vrhunske pšenice negde da pokrijete svoju proizvodnju, što je rekordan prinos. I oni će doći u ogroman problem. I takve godine se dešavaju. One se ne bi desile da niste kriminalno i iz lukrativnog interesa zabranili izvoz. Da ste ih pustili da oni prodaju, kao svaku drugu. Zamislite, mi sad proizvodimo, evo ovi Kinezi, ne znam, ovde u Zrenjaninu, pa ne daš im da proizvedu gume, da proizvedu gume. Što Kinezima nisi zabranio izvoz guma? Što Japancima i Indijima nisi zabranio izvoz guma? Nego gađaš da utaraš tajkunima milione eura po leđima poljoprivrednih proizvođača. Drugo objašnjenje, da su ovo strateški proizvodi, da smo svi živjeli u psihozi straha, hoćemo li imati hranu za unutrašnju upotrebu, da li su bili možda prazne državne robne rezerve, odakle mi, znači, crpimo ono kada smo u krizi, ratu, neka nas katastrofa pogodi. Ima li neko logično objašnjenje da kontraargumentom vašu oštricu otupi, ili je jedini argument bio zapravo profit? Profit koji ide u privatne džepove. Pa ako ne znate ništa o hrani i poljoprivredi, onda vam to može biti argument. Negdje 49. do 52. zapadna hemisfera kome mi pripadamo je ostvarila viške vrednosti na tržištu uljarica, proteinskih proizvodnja i ugljenohidrati, znači kukuruza, suncokreta, i ono uvek postoji na tržištu. Uvek postoji na tržištu. Šta znači to? Vi ćete mene kao poljoprivrednog proizvođača osakatiti, ne dozvoliti da moj proizvod ima tržišnu cenu, zato da bi Beogradu bio hleb, ne znam, van ekonomske cene. Pa on je bio na ekonomskoj ceni tamo. Ako imamo slobodno tržište, a imamo slobodno tržište deklarativno, najzaštićenije i najkoruptivnije deo tržišta u domenu prehrambene industrije i poljoprivrede, i malo, ovo nije prva zabrana, kada sam ja bio ministar pokrajinski, tada smo imali zabranu zbog suša. Isti argumenti su bili. Rezultat toga da su vam tajkuni kupili jahte, zabranili su izvoz šećerne repe proizvođačima iz Bačke i Srema, koji su dogovorili sa osječkom šećeranom i u Županji, i dobijali su 48 centi tada. A onda su šećerane otkupile za 24 na silu. Da stvar bude gora, ono što se tiče Banata, recimo, gde ima veliki proizvođača suncokreta, onda su doneli moratorijum za izvoz industrijskog bilja godinu dana, koji je trajao dve žetve. I suncokret su na silu napravili su klaster koji je krivično delo u Americi, a ne u Evropi. Uljari su se sakupili, podržala ih je Aleksandar Vučić, i otkupili su suncokret za 24, da je proizvodna cena bila 26-28. Umesto da dobiju seljaci 36-38, koliko je bila tržišna cena. I to je trebalo dve godine. Taj višak vrednosti su tajkuni stavili u džep, a ne naši poljoprivredni proizvođači u koje se kunemo svake godine. Ovo je ponovljena situacija s tim. Znači, da stvar bude gora. Ovde je, pored industrijskog bilja, ovde je zabranjeno i žitarice. I To je rezultat te politike, i oni imaju, kažete, puno pravo sada da to urade, i vi prosto morate imati ideju i u budžetu sredstava da u takvim godinama morate intervenisati. Ova godina, sve da nisu oni zbog tajkuna zabranili izvoz, je bila godina za intervenciju. Jer imate disbalans. Ti semenari koji prodaju semena,
Oni su ugovarali semensku proizvodnju sa tim seljacima prošle godine po onim cenama. To seme koje su oni sejali ove godine i nešto je jesenas, kada pričamo o pšenici, je prosto sa onim cenama koje su duplo veće. Ono prosto mora da ima duplo veću cenu nego što imate sledeće godine. I takve cene i disbalans se dešavaju. I tada vi utrčavate na tržište i pomažete njima. A kad kažemo pomažete, hrana je strateško bezbednosna stvar. Budžet Evropske unije je 7 godina i sam agrarni budžet je 7 godina. 50% budžeta Evropske unije se vraća u podsticaje poljoprivredi. A poljoprivreda pravi unosi sredstava u budžet, sad zavisi kako kontirate šta sve može biti poljoprivreda, da li je hleb, čista poljoprivreda, samo žitarice, tako dalje, ne više od 18%. Ali to ozbiljne države radi iz nekoliko razloga. Nama se, nažalost, pokazalo je to strateški važna odluka Evropske unije bila. Pre svega COVID. Mi smo u jednom trenutku ostali bez transportnih kontejnera, svi su ostali u Kini. Ja to znam, trgovali smo sa jabukom koja je išla za Singapur. Više niste mogli nađeti kontejner. Da je Evropska unija bila oslonjena na proizvodnju hrane, a sve što proizvedete u svetu i donesete u Evropu jeftinije nego proizvedemo u Evropi. Sve. Franko 100 u Berlinu, u Beču ili Parizu ili Madridu. Sve može jeftinije, meso, mleko, jaja, se proizvode negde drugde da dođe ovde, ali Evropska unija je donala odluku da štiti svoje tržište, a mi smo deo tog tržišta. I da ima bilansa svoje hrane. Šta bi se desilo? Pa mi bi za one dve godine pomirali od gladi. Građanski rat bi izbio u Evropi. To je jedna stvar. Druga stvar, to je vojno-bezbednostna stvar. Vi ako nemate svoje resurse hrane... To je takozvana prehrambena bezbednost. Apsolutno. Treća stvar, ukoliko personalnika per capita, ono, po glavi stanovnika, ljudi koji žive, koji zbavaju poljoprivredom je i u Austriji i u Nemačkoj manje nego oni što žive u gradu i bave se nekim industrijama. I morate da date subvenciju. U protivnom, oni će napustiti to svoje posade i doći će u neke gradove. Kada vam dođe nekoliko miliona u neke gradove i morate potrošiti trilijarde eura da bi napravili nove škole, nove vrtiće, novi prevoz, nove metroje, nove kanalizacije i sve ostalo. I imaćete prazne teritorije gde će biti amrozije. I zato Evropska unija to radi. U Srbiji je taj povrat zakonom o budžetu predviđen na 5%. On nikad nije dostigao tih 5%. On se stalno fejkuje. Stalno se... I moramo to da im damo. I da se vratim na ovaj drugi deo vašeg pitanja, da li bi ostali gladni? Ne, naravno ne bi ostali gladni. Ne bi ostali gladni, ali prosto u našem okruženju postoje žitarice. I tu samo je pitanje koliko bi to koštalo. Pa jeste, ali to nije pitanje mene kao proizvođača. Da, to je pitanje države. To je pitanje konačnog ovog što ti... A robne rezerve uskaču u tim situacijama. One služe. One su u Evropskoj uniji pod kontrolom NATO pakta. To su bezbednosna stvar. Kod nas su pod kontrolom Marijana Rističevića. Ali bukvalno. Nije smešno. Moj problem sa aflatoksinom, juče sam ga pričao na nekom sastanku, ljudi interesovao kako je nastao. Sve je bilo u redu kada sam ukazao na loš kvalitet mleka. Ja sam diplomirao, magistrirao na mleku, to je moja struka, bio sam resorni ministar i imali smo projekat da popravimo kvalitet mleka u Vojvodini da bi naše mleko bilo sposobno za izvoz. I videli smo, na kraju smo znali da je kukuruz te godine katastrofalan. Moja puna kancelarija u Banovini je bila kukuruza koju sam brao po Vojvodini koji je bio mikotoksičan. Ja sam na vreme javio za Zrenjaninu Goranu Kneževiću, tada resornom ministru, on mi rekao šta me briga. MK Komercu je nekoliko barži vraćeno za izvoz Konstance nazad, jer nije mogao da prođe testove. I sve je bilo u redu, kada sam obavestio vladu Republike Srbije, što je moj zadatak kao resornog ministra, dok nisam rekao kako treba da se popravi. A naš predlog, ne moj predlog, nego stručnjaka s fakulteta poljoprivrednog i veterinarskog u Novom Sadu, je bio napravimo timove, da pošljemo timove na najveće gazdinstva, pa na manje, ali to je prosto hemija. Da ozbiljne količine mleka odmah popravimo, pa onda idemo na manja gazdinstva i da procenimo koliko im treba zamjenskih hranima, koje stoje u robnim rezervama. Kada smo spisak za 12 sati ispostavili, ja sam postao najveći neprijatelj ove države. Jer sam im rekao da treba zamene kukuruzom iz prošlogodišnje berbe sa ovogodišnjom berbom. I da tako popravimo kvalitet mleka. A onda se ustanovilo da su robne rezerve prazne. I robne rezerve su prazne i danas. Fiktivno imate na papiru. To milioni su nečim džepovima, vratit će se kad cena bude niža ili viša. Prošle godine su pozajmljivali iz robne rezerve milione tona, desetine hiljada tona su pozajmljivali prošle godine, gde su privatni skladištari prodavali to po 44 dinara. Ove godine će to vratiti za 22. 10 godina je prošla, mislim da je to bilo 2013. godina, ta afera sa aflatoksinom. Dakle, od... ministra Kneževića do ministra Nedimovića. Šta biste podvukli kao, ajde, najveći problem poljoprivrede ili najveći gafovi države u poljoprivredi, a naravno
šta je država dobro uradila, pa je trebalo ajde to nastaviti ili poboljšati ili podržati. Postoji apsolutno samo jedna stvar koja je urađena dobro i to sam ja čak javno podržao u parlamentu kao poslanik Demokratske stranke. I tada sam vodio naš poslanički klub u vezi, pošto se menja izvestilac koji će da priča. To je zakon o poljoprivredi koji je anticipirao evropska sredstva koja su mi ispregovarali, to su ta čuvena IPARD sredstva koja su došla ovde. Ja se razvlačilo s tim dugo godina, to je započeo Ivana Dulić, pa onda Dušan Petrović apsolutno nije snašao s tim, pa Dragin i tako dalje, i na kraju je to okončano i počeo IPARD da radi. I sam taj IPARD je beskreno koruptivna institucija, prolazi kroz upravu za agrarna plaćanja, gde malo uhapse direktore i čitavu ekipu tamo, i dan danas, pošto to mi je posao, znam koliko su koruptivni. I rezultat, umesto bude eksponencijalni rast kapitalne investicije u poljoprivredu, nije ni blizu takav. Čak i kad izaberu pametnog čoveka, zadrže ga za godinu i po dana, pošto ne mogu pravi kombinacije, pa ga sklone. Imali su prošlog direktora koji je bio vrhunski. I njega su sklonili odmah. I umesto da plasirate 140-150 miliona eura para poreskih obveznika Evropske unije u našu kapitalnu proizvodnju u poljoprivredi, vi ste trošili na godišnjem nivou manje od 10. A smijali smo se Rumunima i Bugarima. I sve ostalo je katastrofalno. Prvo, ja dugo znam Branislava Nedimovića. Branislav Nedimović je bio gradonačelnik Mitrovice kada sam ja bio gradonačelnik Inđije, dugo godina, predsednik opštine Inđije. Znamo se, čak je bio član Demokratske stranke u pokušaju i svašta nešto. Šta znači to u pokušaju? Pa on je jako želeo da uđe, pa je tu bilo 200 ljudi u Demokratskoj stranci, on je bio sedeo na pokrajinskim, bio je, ali nemam pojma više tu formulaciju, to će vam bolje objasniti Dušan Lazić, Bojan Pajtić. Znamo se, privatno se znamo, Mitrovica je centar regiona indijskog, gde Indija pripada. I on je čovjek pravnik po obrazovanju. I sećam se tog dana kada mi je rekao, dobio je poziv da od Vučića, pošto je Vučić dovodio tenis u Mitrovicu, upoznao Nedimovića, ja sam sticam okolnosti bio u Mitrovici, sreli smo se i on je rekao, ja ću biti ministar. Ako rekao, neko normalan da bude ministar, računam sa državne uprave, lokalne samouprave, nešto, on kaže poljoprivrede. Sve mi je bilo jasno. To je prosto, nisi se bavio time. Ja ne bi imao hrabrosti kao neko ko je iz poljoprivrede, bez prvog stepenika pokrajinskog sekretarijata da budem ministar poljoprivrede. Ali oni to prihvataju. I tu se ništa nije desilo. Apsolutno se ništa nije desilo. Njima je na ruku išla visoka cena, globalna cena žitarica, investicije koje smo mi pre toga ulagali u voćarstvo i tržišta koje smo otvorili u voćarstvo. Naročito Vojvodina eksplodirala u voćarstvo od Ivane Dulić pa preko mene i svih ostalih, gde smo jako puno ulagali u voćarstvo, gde nismo mi postali u voćarstvo, onda smo postali peti proizvođač jabuke u Evropi, Vojvodina, koja tradicionalno nije voćarski region, a ovo ostalo je sve katastrofa. I na kraju smo dobili ministarku, koju stvarno, ne sad da banalizujem, ali stvarno ne znam ni kako se zove, koja žena ne može da razume šta su zakonom predviđena direktna davanja, a šta su davanja koje zdaju na konkurs. I pokušao sam negde da objasnim to i neki prijatelji su njeni iz Novog Sada me zamolili da prvo pomognemo tu. Ona žena ne razume šta je zakonom predviđeno direktno davanje. Ona ne razume jer je njoj Siniša Mali rekao da će sve pare davati na konkurs, a dobila je veliki budžet, da ne može davanje premije za mleko da bude na konkursu. Jer konkurs može da potroši pare u oktobru mesecu, a krava daje mleko i 31. decembra. Ko će da plati tu razliku u premiji? Ali to ne dobacuje žena uopšte. Žena je došla iz nekog osiguranja, negde, nemam pojma. A kako objašnjavate, ako ste objasnili dolazak Nedimovića, kako objašnjavate sklanjanje Nedimovića i dolazak nove ministarke? Pa ja nisam blizak ni sa kim iz SNS-a. Srećem Igora Mirovića u kafići, pošto živimo jedan pored drugog tamo. To je samo moj kontakt sa ljudima koje znam, uopšte iz SNS-a, prosto ne družim se s tim ljudima. Čak mislim da ni Mirović nije blizak više sa sopstvenoj partiji. Ali, Nedimović je imao želju da se skloni iz toga. Pazite, on je bio nosilac liste na prošlim izborima. Ili ne znam, već oni pravi izbore kao španske serije. Na pretprošlim izborima, kad smo mi bojkotovali, on je bio... Da, nosilac liste. I onda nestane. I viđen za novog premijera. Da. To jednostavno... I onda nestane. I onda vam se pojavi... Pojavim se žena koja
stvarno ne razume. Ona je prvo što je posegnula jeste da promeni softver HR. I da stvar bude gore, BioSense, to je ta firma u Novom Sadu, naš start-up spin-off koji smo napravili na univerzitetu u Novom Sadu, koja se bavi primjenom IT industriju u poljoprivredi, je sad postao direktor blizak SNS-u. Ja znam, pošto sam učestvo u osnivanju te firme, dok sam bio sekretar, mi smo dali neka osnovna sredstva, su preuzeli njihov softver koji radi u pokrajinskom sekretarijatu. Samo je zaboravila jednu stvar, da pokrajinski sekretarijat ima 12 mera, a državni 44 mere, koje nisu obuhvaćene tim softverom. Druga stvar, ja sam ceo život imao, razvio sam prvi IT u Srbiji i tako dalje, i government. Vi kad službeniku promenite interfejs, samo boju interfejsa, on se zbuni. Morate ga šaljete trening mesec dana ili 15 dana da on nauči novom interfejsu. Znači, samo promenite, pa i nama kad promenite telefon imate problem da, a kamoli službeniku koga je ovako mrzi da radi. I ona je u sred davanja promenila kompletnu platformu. Izmislila taj neki, mislim, te stvari mogu da rade, ali one se uvode preko noći. One se uvode nekoliko godina, pa pustite one mlađe, sposobnije da krenu da rade to preko nekog e-governmenta, a ove starije ljude i manje obukčene u e-governmentu date im 3 godine da se snađu, da to urade. I danas imamo situaciju da nijedno davanje nije isplaćeno, prvi put u istoriji. I to na minimalna davanja koja su za poljoprivredu nisu isplaćene. Tako da njihove odluke, ja sam pričao o poljoprivredi, ja stvarno se bavim poljoprivredom dugo godina i to mi je struka, ali ako uđete u dubinu bilo kojeg ministarstva, svuda vam je to isto. Svuda vam je to isto. Mm-hmm. Imate ljude koji posao ministar, ekspert za mesto ministra je političar. Nemoj da tu mislimo treba bude neko, to što je Nedimović bio pravnik, to uopšte ne znači da on ne može da bude ministar poljoprivrede. Problem je u tome što on nije oko sebe napravio timku ljudi koji su eksperti, koji su nesmenjivi, to su državni sekretari. U vaše vreme Dragan Petrović je takođe bio... Dušan Petrović je takođe bio pravnik, bio ministar pravde. Pa ja mislim da je to bilo katastrofa. Pa su ga relocirali na ministar poljoprivrede. Dakle, stalno se eksperimentiše. Nije sporno da vam posao ekspert za mesto ministra je političar. Ali političar koji mora imati iskustva. Vi imate situaciju da Ana Brnović nije ekspert, isto kao za vreme naše Mirko Cvetković. Kako može Mirko Cvetković bude predsednik vlade? Pa prvo ja sam radio te izbore, neki su glasali zbog mene, zbog Vojana Pajtića, zbog nekih ljudi po Srbiji su glasali, ti onda izmisliš čoveka koji je eksponent moje politike, on čovjek nije član stranke. To prosto nemoguće, to ljudima ne mogu. Ne može ekspert biti predsednik vlade. Ekspert je političar. Svako iz bilo koje oblasti života može da se kandiduje u politici, bude biran, da bira i da bude na izvršnoj funkciji. I podrazumeva se da ima neko političko iskustvo. Jer ne baviš ti tamo zemljaničko zadrugom. Ne moraš imati iskustvo agronoma, nego se baviš menadžmentom političkim. Pa dobro, u ovakvim političkim sistemima i u ličnim režimima obično se stavljaju ljudi koji nisu iz politike i nemaju političku težinu da bi se njima lakše upravljalo. To je bio Mirko Marjanović pod Miloševićem, to je bio... Pa baš ne, ali Mirko Marjanović je imao kapacitet vođenja vlade. Ma u redu, ali je čovjek iz privrede. Nije političan. I tu se slažem, ali on je nekako tu vodio u tim okolnostima, ne mislim ništa dobro, ali to je. Ali te odluke na kraju imate, i kažem, nije problem, Nedimović čak ima kapacitet. On je čovjek vodio grad, zna kako se vodi sistem, koji je puno širi od Ministarstva poljoprivrede. Vi kad vodite jedan grad, imate od kulture, sporta, obrazovanja, pa skroz do privrede i javnog prevoza, morate se da naučite sve te delatnosti. Puno je kompleksnije nego biti u poljoprivredi, ali onda sačuvaš ljude. I znaš ljude koji su sistema, izabereš bolje i loše, ti radiš sa tim ljudima, dovedeš 2-3 ljudi koji znaju posao, a ne dovodiš. Oni su tada doveli, ako se dobro sećate, pomoćnika ministra, onog dečka iz Obrenovca što je očitavao vodovode. I taj se bavio više ne znam čime, mislim stočarstvo i ruralnim razvojem. Verovatno vodoprivredom. Nije sigurno vodoprivredom, da. Ako je očitavao vodomere. Tako da je to situacija. I ta javašluk je doveo do toga. Hajmo na kratku pauzu. Kratki blok reklama, nastavljamo razgovor. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez ustručavanja. Goran Ješić, bivši sekretar poljoprivrede pokrajinske vlade, gospodine Ješiću. Vidimo da poljoprivrednici prosipaju mleko, da se bunt širi. Šta je izlazna strategija? Odnosno, pitao sam vas i za onaj sastanak sa Anom Brnabić, pitao sam vas i za ovaj potencijalni sastanak sa Aleksandrom Vučićem. Da li ovi tematski protesti su samo izduvni ventil, kao, na primjer, što su se bunili advokati, što su se bunili radnici Fijata,
i tako dalje. Da li je ovo bura u čaši ili najava neke faze gde, ne mogu da kažem, Srbija ulazi u institucionalnu, ali u jednu dublju političku krizu? A Srbija već dugo u političkoj krizi. I kada nemate mesto gde se sukobi rešavaju, u demokratijama je smješljeno mesto gde moraju sukobi da postoje. Vi i ja ne mislimo od 100 stvari, ne mislimo od 90% isto. I prosto je normalna stvar. I mesto demokratije je parlament. Kada vi ubijate parlament, kada silujete opoziciju, kada ne dozvoljavate debatu, onda to negde mora da iscuri. I bilo je pitanje kada će to da iscuri. Ovo sada situacija s poljoprivrednicima, ajde se vratim na to, na prvi deo pitanja, pitali sam i Zana Brnabić. Oni su ljudi tražili sastanak s resornim ministarkom. S resornom ministarkom. Njih je dočekala Ana Brnabić, predsednica vlade, što je sasvim u redu, i dočekao je Marijan Rističević. U kom svojstvu Marijan Rističević kao narodni poslanik i predsednik odbora za poljoprivredu, zakonodavnog tela, apsolutno ne može da im da odgovor na jedno pitanje njihovo, a nije resorna ministarka. Predstavnik poljoprivrednika, njihov glas u Skupštini, dakle, ta druga referenca nije za potcenjivanje. Šta god mi mislio Marijanu Rističeviću, on je, ja mislim, i kao svoju referencu na izbornoj listi napisao poljoprivrednik. Vi znate dakle Marijan Rističević? A, iz vašeg mesta. Ne, on je iz Sase, iz Novih Karlovaca, s kraja sela. Marijan Rističević je Indije, bio je godinu i po dan. Da. I smenjen je. Marijan Rističević se bavi poljoprivredom taman koliko vi i ja. Pritom sam ja involviran u poljoprivredu, radim konsalting u poljoprivredi, bavim se investiranjem u poljoprivredi, ja izazovim i tako da. Tamankovi. Marijan Rističević je čovek koji je jedini dobio zabranu licitiranja zemljišta u Inđiji, dok smo mi još bili zbog nekih 20 hektara koji nije platio. Svi u Vojvodini plaćaju skupo. Ali vozio je traktor, dovozio poljoprivrednike. A traktor ću ja da naučim da vozim stvarno. Pogotovo kad ste iz sela iz Sasa. Marijan Rističević je čovek koji je, čije supruga i otac osuđeni pravosnažno, supruga mislim da je odložala i otac, već ne znam sad to tačno da u kojoj fazi, zbog krađe robnih rezervi. Marijan Rističević je mladi poljoprivrednik, mislim da je 55. 6. tako godište, ili 7. je mladi poljoprivrednik koji je dobio traktor bespovratan u pokrajinske administracije. Marijan Rističević je čovek koji je dobio po tom kriminalnom zakonu gde su oduzeli zemljište. Prva stvar koja me Vučić posegnuo je oduzimanje poljoprivrednog zemljišta. To ću vam reći par rečenica posle toga. Je dobio na 30 godina 200 hektara u Inđiji po netržišnoj ceni. Da napravi određenu investiciju kroz elaborat. Od te investicije finansirao iz IPARD-a koji opet nema dokumentaciju i ta investicija ne radi. A on uprlja s 200 hektara. 200 hektara u R&D u Inđiji vam je 100.000 eura da ne radite zemlju. Čistih para. 650 eura R&D u Inđiji. Da izađete u kafanu, bilo gde i sa seljacom da govorite, uzmete zemljište u R&D. Date ga u R&D. Znači, o tom poljoprivredniku vi pričate. To naravno poljoprivredni proizvođači sve znaju. Sve znaju. Vučić je prvo osnovni resurs poljoprivrede. Ivana Dulić je napravila zakon o poljoprivredi 2006. I tada je iskopirao nemački zakon. Verovali li ne, Savezna Republika Nemačka ima državnog zemljišta. I ona ga po principu, vrlo slično koje je Ivana napravila ovde, daje na licitaciju na 5-7, ako je višegodišnji zasad 20-25 godina, koliko je rok trajanja tog zasada. I to je funkcionalno dosta dobro. Uz neke anomalije, vi naravno uvijek morate popravljati neki zakon i to je radilo kako treba. Prva stvar koju je Vučić uradio jeste da oduzme zemljište kao osnovni resurs poljoprivrednim proizvođačima i da ga nekim izmišljenim Arapima. Pa vam je tako na čuvena Al Dahra uzela 15.000 hektara, tako da u Bačkoj Palanci danas poljoprivredni proizvođači ima ih jako puno i selim oko Bačke Palanke, nemaju ni kvadratni metar da izlicitiraju. Odezili su imovinu grada Bačke Palanke koji je 52. ili 54. ustupio Jugoslovenskoj narodnoj armiji, a to je Karađorđevo. I to su bez naknade dali Arapima. Pa se nastavilo dalje sa PKB-om i nastavilo se sa tim sumanutim zakonom koji je Nedimović gurao, tada smo imali neku debatu koji je sumanuti zakon, gde dajete, ako hoćete imate veliku kapitalnu investiciju u poljoprivredu, oni će vam dati zemljište. U stvari zakon je napravljen zbog tenisa. Tenis se nije desio, ali su zato tajkuni i privilegovani članovi Srpske napredne stranke i SPS-a po Vojvodini oteli 100, 200, 300, 500 hektara po nekim kvazim projektima koji danas ne funkcionišu.
I prva stvar koju ministarka treba da uze, da je aktivira bankarske garancije, ako ih uopšte su dostavili, a po zakonu su bili da dostave, i da to zemljište vrati u resurs i da ga na licitaciju u lokalnim samoupravama poljoprivrednim proizvođačima, a krivičnu prijavu podnese za vrednost toga što je ekonomska vrednost koju nisu plaćali za period koji se desio u proteklih 8 godina. Oni su prvo, vi ne možete se baviti delatnošću koliko nemate osnovno sredstvo za rad. U poljoprivredi je to zemljište. Mi smo sami imali poljoprivrednike koji su počeli da rastu po zakonu o poljoprivrednom zemljištu. Oni su sami uzimali kredite, uzimali hipoteke na svoje dedovine, na svoje parče zemlje koje su imali da bi se pojavili u licitaciji i licitovali veću količinu zemljišta u jedinicama lokalne samouprave. Kupili su novu mehanizaciju bez podsticaja države ili sa vrlo malim podsticajem države. I planirali su svoj život, svoje familije, da polako rastu. Naš cilj u poljoprivredi ne bude 25% zaposlenih, da bude 8. Ali da tih 8 ne izvozi 500 miliona, nego da izvozi 5 milijardi, što mi možemo. Ali ne primarne poljoprivredne proizvodnje, nego prerađivačke industrije koja treba da prati to sve. I ako država treba se bavi, ona treba pusti slobodu paorima, da im ne uzima zemljište, a da postiče investiciju u prerađivačku prehrambenu industriju, koju smo imali za Remek Mezić u Vojvodini. I sve ti potezi koji traju već 13 godina, su 11 godina, 12, su kulminirali ovim izlaskom na ulicu. Da li će oni ostati na ulici, ja mislim, realno da neće. Ne možemo očekivati od jedne, pošto mi nemamo sindikata u Francuskoj, kada jedan sindikat se podigne, imate revoluciju od svih sindikata. Mi prosto nemamo empatiju prema nekim drugim kategorijama. Ja prvo mislim da treba prosvetni radnici da izađu. Oni su najugroženije kategorije zdravstveni radnici. Njih tretiraju kao građane treće klase. Ovi su prošli pakao COVID-a, nisu dobili ništa za to. Ovi ljudi imaju pakao svakodnevno u celodnevnom svom životu bez ikakve pristojne naknade za svoj posao i ono čime se bave. I ti paori će verovatno tu ostanu do nekog trenutka kada treba se prska pšenica u Vojvodini. Jer morate sada, posle ovih kiša, da isprskate fuzarijuma i tako dalje. To je jedna vrsta ucene. U kom smislu? Pa u smislu imate rok do kada možete da budete van svojih njiva. Pa neće, oni će organizovati, ali oni moraju da izdrže jer će oni biti mrtvi. Ovo nisu protesti kao letos. Oni su sad svesni da u stočarstvu teško šta, možemo pričati o tome šta možda može se uraditi u stočarstvu, s jedne strane, a druge strane ratari, ukoliko im se sada ne pomogne interventno, to što traže 30 euro, to je minimalno što mogu da dobiju. To Hrvatska ima decenijama unazad za svoje poljoprivrednike, decenijama unazad 300 euro po hektaru. Pritom ti 300 euro po hektaru je duplo manje, odnosno 45% ili 47% onog što su imali za DS. Oni su za DS imali 120-130 euro. Ali na 100 hektara, pričamo o vojvođanskim poljoprivrednicima. Znači on je dobijao 12-13 hiljada euro subvencije na svojih 100 hektara. On sada dobija do 20 hektara. I ako mu da 300 euro, a neće da ne daju, pošto su oni pare slupali na mitinge, kontramitinge, na gluposti, to je 6 hiljada euro da evo može da obaci, maksimalno. Oni njima ne pokrivaju njihovo kompletno zemljište kojim oni je upravljaju u ovom trenutku, nego samo do 20 hektara. Tako ih tretiraju u vezi beneficirane cene goriva i tako dalje. Mi smo jedina država gde za osnovno sredstvo za rad ti plaćaš i akcizu i PDV. A to njima osnovno sredstvo za rad je gorivo. Ajmo da se vratimo na prisustvo Marijana Rističevića. Meni to liči kao kada je opozicija razgovarala o izbornim uslovima, preko puta su sedeli Orlić, Đukanović i Bečić. Da li je to politička poruka da se vidi izdržljivost ili odlučnost ove druge strane ili zašto je vlast to uradila? Pa ja mislim da to vrlo liči na ono kada je Milošević imao vrat pred vratima, a poslao Egipćane da pregovaraju Rambujevu. Sećate se toga. E, to je to. Rističević ima naviku da obstruira svakog ministra, iako je član SNS-a, valjda čeka da on bude nekad ministar. I imala ova ministarka problema, ja znam, pošto radim taj posao, pa znam. On se pojavio tu kao politički autoritet, odnosno na Brnabiću. Stvarno veći politički autoritet, to što nikad nije dobio glasove u životu. Mislim, on je za izbore za mesnu zajednicu u Sasama, gde živi, od 11 kandidata, imao je listu od 11 kandidata za savjet mesne zajednice, dobio 8 glasa. Znači, 3 njegova nisu glasala za njega. Od 1200 birača koji izašli na biračka mesta. Za izbore savjeta pre 6-7 godina. Ali on je stvarno politički autoritet za Anu Brnabić. I zna više politika od Ane Brnabić. Dramatično više.
Međutim, ovi ljudi su ušli, videli Marijana Rističevića i izašli napolje. Oni treba pričaju sa resornom ministarkom. Resorna ministarka se morala pojaviti tu. I morala reći šta ima da kaže. Problem je u tome što ona apsolutno ne poznaje materiju. Ona ne koristi terminologiju koja se koristi u poljoprivredi. Ona ne zna šta su plevmanije, ona ne zna šta su subvencije, ona ne zna šta su direktna davanja. Ona ne zna kako, kad je setva, a kad je žetva. Ona ne zna koliki je remont simentalskog goveda koji mora da prati kroz svoja davanja. Ne zna šta su davanja po grlu, ona prosto to ne zna. Žena radi na neko osiguranje, nema pojma dakle došla. Ja stvarno ne znam. Da Ana Brnović zna. Pa ne, mislite da Aleksandar Vučić zna, pošto je sledeća instanca verovatno Andrić Venac? On ih je pozvao, ali stvar je otišla u tri lepe. Znači, oni su svesni sada, 600 i nešto hiljada gazdinstva ima. Pričamo o ozbiljnih gazdinstava kojih ima, ne znam, 250 hiljada, pričamo o ozbiljnom prometu i tako dalje. Svi će biti u problemu. Ja znam danas u Vojvodini, ljudi koji rade po 1000 hektara, ne mogu iz prihoda svojih da isfinansiraju ovogodišnju setvu, nego uzimaju revolving kredite. A to su ljudi koji su protekli nekoliko godina pravili 2 miliona čisto profita. Miliona eura. I umjesto napravili prošle godine 2 miliona eura, oni su prepolovljeni zato što je nije dozvoljen izvoz. A da ne pričamo o ovim malim proizvođačima, 50, 70, 60, 100 hektara, kojih je dominantno ovde broj, imaju nešto u zakup, nešto svog, oni su ljudi u problemu. Kažem, u ovom trenutku, proizvodnja, čista proizvodnja po hektaru pšenice, ja mislim da će doći do 1000 eur. 800, 900, 1000, zavisi šta se kupuje. I zavisi koliko će puta prskaju sad posle ovih kiša tu pšenicu, koja je na sreću dobro rodila ove godine. I danas će biti dobro. Jer čem je dobar, danas će biti pšenica dobra. I da će kukuruz biti dobar, makar da ih prinosi zvuku iz ovih problema. Ali kažem, cena inputa je dramatično veća. I oni su svesni da sad ako ne dobiju pare, gomila njih ide na doboš. Oni ljudi imaju kredit, revolving kredite, kredite za mehanizaciju, kredite za adaptaciju smeštenih kapaciteta, uzeli su revolving kredite za zasnivanje proizvodnje itd. itd. I mi nemamo instrumente za to. Mi smo izgradili instrumente njima da pomognemo. Počeli smo mi preko razvojnog fonda Vojvodine, ali to čim smo mi izašli, demokrate, to je ugašeno. Napravili smo mi model kako da im damo to. Da im date do 30.000 eura, da oni nemaju problem, da po jeftinim netržišnim cenama kapitala vam to vraćaju sa obezbeđenjem fonda itd. Ali to više ne radi. Niko se ne bavi sa njima. Zar ta Razvojna banka Vojvodine nije bio kamen oko vrata vas demokrata posle pada sa vlasti da su govorili da je to leglo korupcije, da je to bilo za izvlačenje para, odnosno budžetske pare da ponovo završavaju privatne džepove i tako dalje. Mislim, sada već kad pomenjete to zbog percepcije... Nisam se dobro izrazio. Pričamo o Razvojnom fondu Vojvodine, a on je pretvoren iz Razvojne banke Vojvodine. Razvojna banka Vojvodine nije ni počela da radi, tako da nije mogla bude koruptivna institucija. Mi smo krenuli, pre nego što sam ja ušao u vladu, je krenula inicijativa sa formiranjem Razvojne banke. Prosto morate zbog evropskih para, ne samo za poljoprivredu, nego i za kulturu, obrazovanje, transport, infrastrukturu. Nama tek čekaju ozbiljne sredstva za ekologiju, za fekalnu kanalizaciju, prečistače otpadnih voda, deponije, pijaće vode, tretmane i tako dalje, što je naravno tema u Zrenjaninu ovde. To je, morate imati neku banku koja će to prati. Po malo drugačijim uslovima finansiranja, ne cenom kapitala od 8%. I počeli smo da radimo, dominantno sam, ja sam bio potpredsednik tog fonda 2 godine, po funkciji. Predsednik vlade je bio predsednik nadzornog odbora. Pričamo o nadzornom odboru, imali smo 2 predsednika opozicije. Igor Mirović zajedno sa svojim saradnikom je sedeo u upravnom odboru. Imali smo predsednika centralnih vlasti, što ne znam zašto, naša kapitalna, zašto bi sad neko iz ministarstva financija kontrolisao nedonošće, kao mi u Vojvodini ne znamo s našim parama da raspolažemo. Ali je potpuno odluka bila dobra da u nadzornom fondu od 5 članova imamo 2 predstavnika opozicije. Igor Mitović kao šef SNS-a, opozicijom parlamentarne grupacije u Vojvodinskom parlamentu, zajedno sa Đorđem, ne znam kako se preziva, je sedeo sa mnom u nadzornom odboru. On je donosio odluke kao i mi. To su odluke gde vam stručne službe pripreme, vi donosite odluku i krivite neke modeli. Ja sam dobio punu podršku od njih da 60% tih para usmerimo kao priprema za IPART fondove za poljoprivredu.
Da mi budemo spremni da ljudi mogu doći brzo dobiti kredit, da mogu povuku evropska sredstva koja su za džabe 60 ili 70% od strane Evropske unije. I to je radilo. Igor je to razumeo, ne znam zašto je usporen rast tog razvojnog fonda kada Igor Mirović došao za predsednika vlade posle nas. Jer on je čovjek sedeo u tom fondu i mislim da on to razume. On razume potrebu tog fonda, ali ja mislim da on nema politički uticaj i da je to razlog cele te priče. To je moje sledeće pitanje. Dakle, navikli smo da se, kada govorimo o Vojvodini, uključi i predsednik Vojvodinske vlade i sekretar poljoprivrede. Oni sada su u nekoj, hajde kažem, utihovanju, u defanzivi. I sami ste rekli da Igor Mirović kao da nije član SNS, kao da se povukao, kao da se distancirao. Šta bi, na primjer, Vojvodinska pokrajinska vlada zapravo mogla da sada možda uradi, jer možda više razume probleme poljoprivrednika od ove republičke vlade? Pa ja mislim da, nažalost, ova administracija ne razume, zato što su oni prvo doneli odluku da postave više predsjednika opština Žabalj za sekretara za poljoprivredu, koji nije se bavio time, onda su ga poslali u Brisel u kancelariju. Sad je advokat došao iz Kikinde za sekretara koji, koliko čujem, ne pojavio se uopšte na poslu, uopšte. I tu se radi sistemsko uništavanje. Taj nerad, izolacija Igora Mirovića i njegov pasivan status tamo dolazi do pitanja šta će nam Vojvodina na kraju. I vi nam sad imate otvoren sukob, imamo već nekoliko godina nazad između gradskih Vučevića i Mirovića. Pobednik u toj priči je Vučević i pokrajinska administracija nije htjela dozvoli taj Novi Sad na vodi, zato što vode Vojvodine nisu htjeli daju saglasnost da se cepa nasip. Pokrajinska administracija je bila protiv izmeštanja mosta i pitanja Šodroša, ali je grad prelomio na tu stranu. Bio je otvoren sukob oko direktorke kliničkog centra. Pa, to je apsolutno nadležnost pokrajinske administracije. I to je suverena nadležnost pokrajinske administracije. Jeste, ali je gradska vlast imala nekog svog kandidata. Tako da, ali u ovom trenutku, što se tiče mlekarske proizvodnje, tu samo mere koje niko do sada u Evropi nije izmislio, mi moramo da izmislimo. A i dalje da budemo u saglasnosti sa evropskom agrarnom politikom, od njih isključivo zavisimo. Tamo prodajemo proizvode, oni nas finansiraju, uskladili smo s njihovom proizvodnjom, na kraju da nemamo njihove standarde, ne bi mogli naše proizvodne, poljoprivredne proizvode prodavati ni u treće zemlje. Jer svi podrazumevaju da je to evropski standard bezbednosti hrane. I tu mora da se sedne i pod hitno se dogovori nešto sa ozbiljnom intervencijom sredstava prema njima, ali strateški to mora da se reši. Intervencija od 300 eura sada je gašenje požara njima, jer oni neće bankrotirati 50%, bankrotirat će 20% ili 30%, ali ćemo pa sačuvati 20%, ali moramo da se zakunemo u mamu, majku, rođenu, da više nikad nećete puštati te kune da vam vode agrarnu politiku. To mora sve političke organizacije zajedno. To je prva stvar. Druga stvar, što se tiče stočarstva, ono je osjetljivo i u Evropskoj uniji. I tamo imate viškove, manjkove i tako dalje. Pre nekoliko meseci, možda jedno 5-6, recimo, a sad da banalizujem, možda u novembru, je privatna najveća farma krmača, mislim da je 300.000 komada u Nemačkoj, to je okupan broj svi koji postoje u Srbiji, nešto veći, je ugašena jednog dana u Nemačkoj. Svi su ubeđivali vlasnike da nastaje biznis, on rekao, ne dolazi u obzir. Istog trenutka Nemačka je zabranila izvoz svinjskog mesa. Niko ne proizvodi hranu za vaše tržište. Na kraju politika Europske unije je da svi moramo imati dovoljnu količinu hrane za svoje tržište, a posle ćemo trgujemo. Vi u mirnodopskim i mirnim uslovima imate viškove sezonske, prerađenima mesnih, mlečnih proizvoda, sireva i tako dalje, ali niko ne proizvodi mleko sveže za vas. Na kraju to mleko ne može se transportuje, to je preskup transport, to je jeftin proizvod za preskup transport. Vi ga mora imati svog. A ne možete imati katastrofalni kvalitet mleka koje guramo naše deci. Mi se nismo pozabavili. Jedina tekovina toga što smo uhapsili 160 ljudi u Inđiji na privremene neinformativne razgovore i mene prolazili kroz tabloide 3 godine od afera aflatoksin je što je konačno posle toga uvedena kontrola mikotoksina u mleku. Obavezna.
Ali imam pravilnik katastrofalan. Pravilnik vam prave oni, kako je sezona, tako kad imamo više aflatoksina, oni podignu pravilnik. Rezultat toga će biti katastrofalan broj dece koje su obolele od karcinoma jetre. To je naučno dokazano na međunarodnim institucijama, međunarodnim univerzitetima, medicinskim i tako dalje. To nije možda, nego apsolutno da. Ali mi se ne bavimo time. Mi se ne bavimo način kako da popravimo to. Kako će fakultet sa svojim znanjem koji ima, ako ga još ima, uspeti da prevaziđe taj problem? No, Mađari se bave smanjenjem aflatoksina u kukuruzu. Finansiraju naučne radove i od tih naučnih radova će izaći neka ideja kako da razrešimo problem kad imamo teške godine imamo manji nivo aflatoksina. Pa da možemo da izvezamo svoje mleko i možemo da ga dajemo našoj deci, a ne sada da svi koji nešto znaju o tome ove godine kupuju mleko koje, ne znam, ljubljanske mlekare. Što bi ja kupao ljubljanske mlekare kao rodoljub u ovoj zemlji koju najviše volim ovu zemlju, ali kupujem zato što imam decu kući. I u mlekarstvu mora da se ozbiljno smisli ideja i način kako ćemo da tim ljudima koji hoće da ostanu u tome obezbedimo sigurnost. Ta sigurnost nije to što oni traže, hoćemo 75 dinara otkupnu cenu. Sve su privatne mlekare s druge strane. Ja kao privatna mlekar neću da otkupim mleko po 75. To je stvar tržišta, ali tako? Znači, moramo smislimo ideju kako ćemo njima reći, ok, proizvodna cena ti je 65 centi i nećeš ići ispod 65 centi narednih 10 godina, pa ćemo korigovati na godišnjem nivou rast cena. Ko će tu razliku da plati, to je opet pitanje društvenog dogovora ovde, ali mi ne smemo ostati bez proizvodnje. Mi smo prvi put u istoriji ove godine, na današnji dan, nemamo dovoljnu količinu mleka za svoje potrebe. Nama je od prošlog februara, februar-mart, to su statistički pokazatelji koje mi imamo u našoj statistici, nam je količina mleka do avgusta meseca prepolovljena. To je ona kad je frka bila, kad nije bilo mleka na policama. Pričamo prošle godine. Da, da, da. U stvari, pa prošle godine iza nas. Razlog pada proizvodnje, odnosno sezonski postoji. Kada su više temperature, imate manju proizvodnju mleka. Ali ujedno smo videli naše proizvode na rafovima u inostranstvu. Pa, apsolutno da. Ali što vi sad sprečavate mene da ja prodam svoj proizvod? Ja smo rekli slobodno tržište. Govorimo mi moramo prvo shvatiti da li mi hoćemo... Domaće prehrambene bezbednosti. Ja kao građanin ove zemlje ne mogu da kupim svoj proizvod, rafovi su mi prazni, a proizvod ove zemlje je dostupan građanima druge zemlje. Nije bio problem u tome. Problem je bio drugi vrst. Znači, vi ste u martu imali količine koje su u avgustu prepolovljene. I umesto postavite pitanje, ja sam postavio njima pitanje. Oni operativno nemaju podatke koliko danas ima muznih grla. Apsolutno ne znaju. Kažu, pa imaju naučnice, pa onda pa na osnovu markica mi to... Te markice se, kad se životinja zakolje, još godinu dana vrte preko kraljičara, transportera i veterinara, vrte se, fejkuju se da bi došli na kraju kao statistički podatak. Znači mi godinu dana ne upravljamo biznisom, gde godinu dana ne znamo koliki nam je osnovni resurs. Kažu, znamo na osnovu premije za mleko. Pa ne znate, premija za mleko se isplaćuje kvartalno, na 3 meseca. I ja imam ugovor s vama kao mlekarom, imate poseban račun koji ne smete da dirate. Nakon 3 meseca obračunate koje sam vam mleko prodao, moje broje farme, pošaljete ministarstvo, oni doznači sredstva i meni vratite. Znači, 3 meseca, u najboljem slučaju, nemate informaciju koliko proizvodnje mleka imate i šta se dešava. Pritom, velike farme nisu obuhvaćene subvencijom, ne znate koliko oni proizvode. Oni se bave poslom u kome dnevno operativno treba doneseš menadžersku odluku, ti ne znaš koliko ti je osnovni resurs. Nemaš pojma. Mi vodimo ovu emisiju, vi ne znate, sad imate sat koliko imamo do kraja ove emisije. Je bukvalno tako. I kao donosti neke odluke. A desilo se to. Nažalost se desilo to, što smo mi svi sumnjali. Oni su se pozivali na taj fiziološki status grla. Jer u letnjem periodu ima padnje proizvodnja mleka. Krava najviše voli minus 15, ne voli plus 30. Ali to su sezonski, to možete pratiti decenijama unazad. Svake godine je to isto. Uvek su klimatski uslovi slični. Ali takav pad je rezultat toga da su hranila bila preskupa, da cena nije pratila, cena mleka nije pratila inpute koji su bili dvostruko veći nego prošle godine i 2 godine pre toga, i da su ljudi počeli kolju. A s druge strane, država kasnila s isplatom subvencija po grlu koja nekako pravi neku zaradu tim stočarima. I to ne malo kasnilo, nego mas kasnilo, a godinu dana. I uradite svoj posao i nekom plati za godinu dana u ovoj inflaciji.
koje je 13, 14 ili 17%. I to mizerne pare koje trebamo isplatiti, oni imaju isplate za 8, 9 meseci ili godinu dana. I ljudi su jednostavno poklali tu stoku. Da to vratite... Potrebne su godine. Pa morate naći ko će to da radi. Što je najteži problem. Da vi porate poverenje u državu. Mm-hmm. A onda država da poveća budžet koji sada ima za nabavku genetike koja je nova, da se kupi nova genetika, pa vama dolaze steone junice, pa steone junice već imate nešto tu, pa moramo da uradimo tvoje objekte da uložim, a država ne daje za objekte, da bi mleko bilo ispravnog kvaliteta, da pričamo o tome, o slobodnom ispustu i svemu ostalom, o stvarima koje su stvar struke, a ne stvar budala. Ali ključna stvar da nađem čoveka koji će se baviti stočarstvom, mlečnim stočarstvom, neće niko. Kad ga izgubite jednom, otići da mota kablove. Otići da mota kablove za 40.000 dinara. Neće imaće godišnji odmor i slobodan vikend. Mm. A ovako zaradi 60.000 dinara, ne zaradi ništa. 365 dana godišnje. To su katastrofalne situacije. Oni se uopšte ne bave tom idejom da mi više nećemo imati ko da nam to proizvodi. Evo sad imate sajam koji počinje prekosutra, poljoprivredni. Otiđite na sajam, to je vaš posao. I pogledajte koliko će stoke da bude na Novaskom sajmu, koji je nastao kao stočna izložba. Mm-hmm. Mole, zovu telefonima i mole. Da dođu ljudi. Da ljudi dođu. Jer ljudi će doći kada bi svoj interes. A moj interes je da tamo pokažem najbolje grlo, pa da dogovorim s vama da vam prodam. Da vam prodam stado ovaca, da vam prodam stado koza, da vam prodam dobrog bika, da vam prodam dobre nerastove, genetiku svinsku i tako dalje. Da vidite kako to izgleda. Doneste odluku kad punite svinjice, da ćete uzeti ovu ili onu genetiku. Ne, nema. A sledeće nas čeka je svinjarstvo. U svinjarstvu je potpuni kolaps. Zato što je, da se tu vratim na korupciju, zato što imate opet lobije. Mi smo se dogovorili da ćemo u tržišnu privredu. Posle dogovorne ekonomije s koje smo izašli, rekli smo o tržišnu privredu. I sve je nekako tržišno. I stalno se pozivamo na tržište. A s druge strane, upliv politike i administrativnih intervencija, zabrana izvoza, prelemana, čuda Božijeg, vam je najveće proizvodnje hrane. Zato je naša hrana najskuplja, između ostalog. Zato je hrana, zato ja kada sam na putu, gde god da se vraćam, odem u Trstu, prodavim se, kada se vraćao sad za ove praznike, pun gepek sam donao hrane, koje je 2,5 puta jeftinije nego ovde. 2,5 puta. Pričamo o sirevima, pričamo o hlebu, pričamo jedino o sveže meso, ali koliko mi u biti pojedemo svežeg mesa u toku jednog meseca, jedna familija. Hemija koja vam je svaki dan uplaćena, mašina za veš, ja imam troje dece, pa 2 puta mašina za veš, jedna mašina za sudove radi. Ta hemija je 3 do 4 puta jeftinija u zemljama Evropske unije. To su udarci na novčanik i hrana. Hajmo na kratki blok reklama, nastavljamo u trećem delu emisije. Bez ustručavanja. Ponovno smo u studiju KTV televizije, emisija Bez ustručavanja. Goran Ješić, moj večerašnji gost, bivši pokrajinski sekretar za poljoprivredu. Vi govorite sa socijalnog aspekta i vaše reči su zaista ubedljive. Hajmo na onu političku krizu. Šta opozicija može da uradi sa ovom potencijalnom energijom nezadovoljstva u različitim socijalnim stratumima? Poljoprivrednici, nastavnici, lekari, da ne nabrajam. Dakle, bilo je blokada puteva i u vaše vreme i 2010. i 2012. godine. Šta je, možemo se setiti šta je tada opozicija radila, šta sada opozicija može da radi? Ja sam tada podržao blokadu i poljoprivrednike 2012. i javno i čak sam bio s njima na barikadama. Imali su razlog zašto da budu protiv odluke Ministarstva poljoprivrede, tada Dušana Petrović. Potpuno su imali svoje ispravne razloge. Niko ih nije tukao, niko ih nije pretio, niko im nije zabranjivao da izađu blokadu. I na kraju su dobili ono što su hteli. To je bila ona subvencija po kilogramu, toni ili hektaru i tako dalje. Između ostalog, bilo nekoliko zahteva. Sve su ispunili zahteve. Ključni problem svih ovih 11 godina, odnosno Vučić to majestralno odradi, on čovjek zna politiku da radi, to je pogrešna politika, ali zna da radi taj posao, to je zanat, on je prvo unakazio Demokratsku stranku, tako zbog finansiranja i svega ostalog, i imao je na meti 6 godina ljudi iz Demokratske stranke koji su prošli toplog zeca, krivi, ne krivi, nedužni. I
osnovni stub to je demokratska stranka opozicije, nestala. Tu smo kumuli i mi, tako što je Boris Tadić za šest partije, tako dalje, pa Đilas napravio partiju i sve su to gluposti. A onda su ljudi posegli, ali to nije samo trend u Srbiji, to je trend i u Sloveniji, Hrvatskoj, čak i u Austriji, posegli su za nekim interesantnim idejama koje su potpuno bez veze. Znaš, da ti opozicije stub jednog društva. U višepartijskom sistemu, kao što pričaju otvoreno tržišnu ekonomiju, to je slobodno tržište. Mm-hmm. Ne možda biti se ti mešaš, baš preterano, možda praviš neku regulativu. A u demokratiji, gde smo odabrali živimo u demokratiji, jeste opozicija sastavni deo ovog društva. Jednom trenutku će Vučić opozicija kao što je bio, pa neko drugi na vlasti, pa će da bude taj neko drugi vlada i opozicija se finansira zato iz budžeta je sastavni deo prosto državnog sistema. S njom se razgovara u teškim situacijama, čuje se njeno mišljenje, debatuje se s njom i tako dalje i tako dalje. Kad idu se rešenja? A ljudi su skloni da prave neke udruženja građana i neke pokrete i da se kao, svi su političari bljak, u stvari to je ideja bila Vučićev. On je sa svim onima što ste vi znali u javnom mnjenju kao političare koji su otišli u opoziciju, nisu promenuli stranu, ostali su svojim partijama, je provlačio kroz tabloide. I onda je učinio ono što je on hteo, reakcija ovog što je kao opozicija protiv Vučića, ja neću da budem s tobom. Zašto ne bi bio sa mnom? Da je mogao da me uhapsi, uhapsio bi me. Pokušao je 200 puta, ne mene, pričam za sve, između ostalog i mene i moje saradnike, probao je sve na sve načine. Provlačiti kroz toplog zeca, sad nećeš kao sa političarima. Kako ćeš, izvini, molim te, da realizuješ svoje političke ideje bez političke organizacije? Potpuno je legitimno da napraviš političku organizaciju. 10.000 potpisa, overenih, napravi političku organizaciju. Samo nemoj da budemo udruženja građana svi. To važi i za prosvetne radnike. To važi kada oni kažu, vi sada pravite politiku od nesreće koja se desila pre dve nedelje u Beogradu u školi. Pa naravno, to je pre svega političko pitanje. Dubinsko političko pitanje. Ja nemam odgovor, ja prosto nisam stručnjak za te stvari. A to je dubinsko, moja žena je prosvetni radnik. To je toliko složeno pitanje, ili par excellence političko pitanje. O bezbednosti, o edukaciji, o vaspitanju, uticaju medija. Pa ti mediji su političko pitanje, jer njima politika daje nacionalnu frekvenciju. A jedan od tih medija svi građani finansiraju koji ne prepoznaje protest na ulici i ne prepoznaje protest Power. I to sve je politika. I to možete samo kroz uključivanje političke organizacije. Sad sam prvi put čuo neke normalne stavove od ovih poljoprivrednika koji štrajkuju, da oni će se pridružiti političkim stavovima. Apsolutno je to potrebno. On mora doći kao meni, kao član opozicijne partije, reći, slušaj bre Gorane, hoću da se ovo promeni, šta mi ti garantuješ? Ja moram da mu kažem šta garantujem, to moram da ispunim u prva tri meseca svoje vlasti. Ili me neće biti. Politika je stvar dogovora. Znaš, tamo priča kao politika prlja posao, pa u nekom stružu na Balkanu jeste. Ali tu je stvar gde vi pružite nekom ruku, dogovorite se oko nekih principa i nema menica, nema akceptnih naloga, nema ugovora, nego se prosto dogovorimo. Ako vi meni verujete što to radite, vi ćete meni dati glas. A ja moram da isporučim to što s vama dogovorio. I to što sam dogovorio mora biti u nekom širem interesu, ne privatnom i ličnom interesu. Tako da, prvi put sad imamo te naznake i imamo situaciju da je ovo je posle 11 godina eksplodiralo društvo. Rekao sam vašoj koleginici preko što sam ušao ovdje u emisiju, to što se desilo pre dve nedelje, po meni, ima takav potresnu snagu jednako onom bombardovanju 99. Mm-hmm. Toliko se ovo društvo jedan put kao da je... Takva je trauma. Trauma je duboka, teška, po meni čak i gora. Možda sam imao manje godina, te 99. godine. Bio sam i vojni obveznik i svašto nešto, ali ovo je toliko duboko. Ja nisam mogao da pričam tri dana. Ja imam troje dece, strašno. Svi imamo nekog, svi znamo nekog. I shvatite da tu nije na kraju situacija s tim egzekutorom te dece, nego je to problem u nama. Mi smo doveli da društvo bude tako da nam škole izgledaju tako, da nam javni servis izgleda tako, da podcenjujemo znanje, da kupujemo diplome, da je prihvatljivo da falsifikuješ nešto i da se time legitimišeš. I
naša je krivica. Uopšte ne pričamo o SNS-u, moja je krivica. Svih nas krivica koji smo se bavili javnim poslom. I to je tako duboko potreslo ovo društvo, na to su nam dovezali ovi ljudi iz agrara. Ja nisam siguran da će se tu, prosto izgubio se strah u jednom trenutku. Shvataju da svi, ako se puste još ovo malo, da ovi to rade šta hoće, da je svačija glava sad u torbi. Da kad šaljete dete u školu, ne znate, strašno stvar da će se vratiti. Strašno. I naravno da prosto mora postoji između opozicijalnih političkih organizacija komunikacija sa nezadnim građanima. Pa to je Vučić radio ceo svoj život. Moram jedno potpitanje pre nego što krenemo na tu interakciju između baze i opozicije. Spomenuli ste 99. godinu. Verujem da možete da se sećate da je prvi odijum, što je logično, bilo ko je kriv, koga mrzimo 99. godine, naravno mrzimo NATO pakt, jer nas je on bombardovao. Međutim, to nezadovoljstvo je i ta oštrica je polako sa tog imaginarnog NATO pakta i Clintona, Albrightove, Blaira i tako dalje, se usmeravala na Slobodana Miloševića i onda je narod shvatao ne, on nije deo rešenja, on je deo problema i bombe će ponovo pasti ako on ostane na vlasti. Dugo nam je trebalo. E, sada, da li isto ova primarna reakcija treba da kažemo aha, društvo je tako i ono je, dakle, proizvelo i KK i onog monstruma iz Mladenovca? A ko je zapravo kriv što je društvo ovako? Može li se ta oštrica nezadovoljstva sada usmeriti na nekog? Da li može se personalizovati i institucionalizovati krivac? Ovo društvo dugo već nije normalno. Da krenemo od toga, oko vi ste lekar, oko toga da ja mislim da u ovom društvu se više guta bensedina, bramazepana, nego kokica i čvaraka godišnje. Takvo društvo ima 5 miliona komada oružja u svojim rukama. I da niko, ja sam u parlamentu bio i protivio se zakonu kada je Neša iz Beograda, ovaj, kako se zove, Stefanović, tada izmenu zakona o oružju i municiji donosio. On je liberalizovao sve. Či u jednom trenutku kogod može da nosi oružje sa sobom. To ne može povijeti, čak i u Americi je problem. U nekim državama Americi. Možeš da ga sakriješ, možeš ovo, možeš ono. A to u Evropi nije normalno uopšte. To u Evropi nije normalno. Ni u Americi nije normalno, većina stanovništva preko 75% traže se zabrani nošenje i prodaje oružja i da se oduzme oružje. Samo što imate prosto taj član ustava i lobije i tako dalje. Napad je na polo automatsko i automatsko oružje. Ali mi pričamo o Evropi, mi smo deo Evropi. Da. Pogotovo što smo mi traumatizovani ratom. Apsolutno. I sve to je rezultat toga da škole nam izgledaju katastrofa. Naši PISA testovi su užasni na osnovu našeg kvaliteta obrazovanja. Nije to do nastavnika, prosto fali nešto obrazovanje. Škola je obrazovna institucija, ali vaspitna je kuća. Vaspitna institucija je kuća, a nama to kreće iz kuće. I ovo društvo je indoktrinirano sa televizijom, siromašno društvo koje nema, kad ima slobodno vreme, ne ode da prošeta, ode u šumu i ne znam, da se druži, da kvalitetno potroši svoje vreme, nego umorni, ne znam, i sami sobom legnete na trosad i upalite Pink, Happy i tako dalje. Ovo društvo je dozvolilo da vam ratni zločinci kampuju na tim televizijama. Kampuju na tim televizijama. Postalo je normalno da vi gledate osuđenog ratnog zločinca koji ima svoje mišljenje. Koji je došao u Vukovar, u bolnicu i pobio bolesnike. Naredio. I priznao na kraju to osuđeno, održao svoj robio. I taj čovjek mu nešto misli. I sad, ovo društvo je društvo duboko frustrirano. Svi su otišli od nas. Svi. Jer moguće smo samo mi u pravu. Zamislite sad u kafani imate 8 drugara i niko ne priča s vama. I toliko pravite gluposti da jedan po jedan više ne mogu da sede s vama za stolom i odlaze. Pričamo o Sloveniji, Hrvatskoj, Crnoj Gori, Bosni, Hercegovini, Makedoniji, Kosovu. Onda moramo pitati da li je problem možda u nama. Nama su svi neprijatelji. Kako nama može Crna Gora biti neprijatelj? Ali s Hrvatskom imamo neke odnose koje su komplikovani, teški i tako dalje. Kako nam može Bosna biti neprijatelj? Kako nam može biti... Ne razumem to. Nama su svi neprijatelji. I to, evo i danas, ja sam dobio pre nekoliko sata, sam juče preko što dobio 2-3 naslovne strane tabloida.
Tamo ne piše šta sam ja rekao. Tamo piše da smo se mi udružili i tu je Kurtijeva glava, ja Kurtija u životu nisam video. Pa ne znam, i pominje se ustaški lobi, UČK lobi, ne znam kakav lobi se pominje i moja slika tamo. Kakve to veze u životu ima? Čak sam se ni bavio tim pitanjem Kosova, jer ja prosto to ne razumem pitanje, neko razume, treba se baviti tim pitanjem. Ja svoje opšte stavio oko toga. Ali ovaj, to ovo društvo je duboko bolesno, ali baš bolesno. Nama najbolji odlaze. Taj beli Šengine me donao da nam još jedan sloj koji je bolji od ovih prosečnih ode i tamo radi nešto. I ostali smo mi ovde. Gde nemamo senzibilitet prema tuđe nesreći, prema nepravdi, prema zloupotrebi javnih sredstava i tako dalje, i tako dalje. Znam što bi se desilo u bilo kojoj normalnoj zemlji kada saznate da će on 4,5 miliona potrošiti na ovaj miting sad. Pa naravno će napraviti 100.000 ljudi, pa moraju svi da idu. Ali to košta. Pitanje je, ozbiljan tužilac bi rekao, izvine, molim te, kako ste drugovi SNS-a platili tih 2200 autobusa i otkud vam za te sendviče? Da im fakturete. Imaju skoro 100 poslanika, imaju dotaciju iz budžeta kao parlamentarna stranka već x godina. Jeste, to je 4,5 miliona. Pa ajde uđemo u strukturu svih tih mitinga koji su bili. Da, verujem da bi oni papirološki to mogli da pokriju. Apsolutno ne. Ajmo pogledamo medijsku zastupljenost u kampanjama. To košta. Kampanja je jedna za republičke izbore, košta 20 miliona eura. Nemoj da vas neko laže, košta manje. Ja sam prebrojavao naše dugove posle Borisove kampanje. Prebrojavao sam ih. Dobro, vi ste tehnokrata, izborni tehnokrata bili u Demokratskoj stranci. Znate da, ne, između ostalo, meni je pripalo kad su oni napravili sranje da saberemo to sranje. Da. I onda smo, ne može bez toga. Prosto ne može. Te pare dolaze iz korupcije. I kad bi tražili sad da opravdaju kampanju, jednu kampanju, oni su imali malo pa kampanje. I samo, ne postoji to. Ozbiljan tužilac uradi. Ozbiljan tužilac uradi. Pa ja na ovom Rod Blagojević, guverner Illinoisa, koga ticam koli sam upoznao, s njim sam bio dva puta na večer i kad sam bio gradonačelnik nekom tamo studijama, očekuje reži 15 godina za zloupotrebe stranačkih para. 15 godina zatvora. On je predsednik bio Illinoisa. On je u rangu predsednika Amerike. Suveren u svojoj državi. Guverner. I ovaj, ovo društvo mora da se leči, a lečenje ovakvog društva, antibiotik za ovo društvo, relaksacija odnosa i demokratizacija. Demokratizacija, decentralizacija... Ali idemo u drugom smeru. Pa ništa, ne znam šta ovo društvo očekivalo, kad izabereš radikale, to nisu novi ljudi. Vama liberalni deo ovog društva, kao ona prednji deo društva, ma potpuno sulude stave. Traže nove ljude. Pa okej, Vučić je baš novi. Čovek je u politici od prvog dana, od Slankamena, Hrtkovaca, pa do današnjeg dana je u politici. Pa dala mu je šansu, prošao je kroz neku katarzu, odrekao se Šešelja, skinuo je bedž i kad prođe neko čistilište kroz koje ste mu vi omogućili, dakle, 2012. godine on je zaista bio nov Vučić, jer nov Vučić više ne spominje ni Veliku Srbiju, ni sendviče, ni Hrtkovce, ni Zemunsko obdanište, nego govori o Weberu, govori o novim radnim mestima, govori o Open Balkanu, govori o stabilnosti, miru i tako dalje, to je zaista novi Vučić. Znači, mi stvarno verujemo da kao što... Čovek može da se promeni na bolje. Isto verujemo, čovek je bio u izvršnoj vlasti i zakonodavnoj vlasti sve vreme. Da li je bio na lokalnom nivou, saveznom parlamentu, republičkom parlamentu i sve ostalo. Njihov bio je potpredsednik, čovek vlade koja je uvela državu u rat i bombardovanje. Čovek koji je direktno odgovoran... Bio ministar. Pardon, Šešelj je bio potpredsednik vlade. Čovek koji je direktno... Šešelj se ne menja. Čovek koji je odgovoran za ubistvo novinara... Kojima je pretio nekoliko dana ranije. Čovek koji je vodio medije... To su teške reči sad da je odgovor. Kako ne? Toga ništa niste dokazali tu odgovornost, imali ste 10 godina. Čovek koji je uticao da se pozatvaraju svi slobodni mediji u tom periodu. To je radikalski Vučić. Pa znam, čovjek, znači, nije onda je data šansa, on je čovjek imao šansu. Šta ćete više, budete ministar u vladi Republike Srbije, koja je veća šansa? To je prvi Vučić, ovo je sada drugi Vučić. A imamo nekoliko Vučić, znači, to neka one babuške, pa ćemo da vadimo do kraja. Cijela ta šalon ljudi oko njega je bio izvršne vlasti, u gradovima, Maja Gojković vodila Novi Sad, Igor Mirović, pre toga je direktor Ziga, pa ovamo, pa svi su oni bili negdje. I kada birate tako nešto,
Morate imati odgovornost. Nije tačno da birač nema odgovornost. Nije tačno da jedan glas nije bitan, apsolutno je bitan. Sinergija i kumulacija tih glasova na kraju dovodi do ovakve politike. Relaksacija u društvu je apsolutno neophodna. Posao ljudi koji će preuzeti vlast posle Vučića će biti najteži na svetu. Najteži na svetu. Ja znam duboku krizu, funkcionalnu i ekonomsku koja će nas zateći. Gluposti, kao što smo posle 5. oktobra vraćali staru deviznu štednju koju su oni pokrali. Što smo vraćali jezdu i dafinu koja je nestala. Što smo sve to uradili, tako će sada. To će biti jedan par opanak. A drugi par opanaka jeste se napravi pravo društvo. Znači ovo društvo mora da se reseti iz početka. Ali vi gledate Srbiju preko Rubikona. Rubikon još nije pređen. Vučić je i dalje na vlasti. Vi govorite o relaksaciji. Dakle, Đinđić 99. nije govorio o relaksaciji, govorio o tome. Jeste, baš je govorio o relaksaciji. Kao Savez za Srbiju, tada Savez za promene, se pričalo o relaksaciji. Da pokuša se tenzije smanje. Jer tenzije su na kraju dovele do građanskog rata unutar Republike Srbije, samo su kulminirale, kraj građanskog rata je bio 5. oktobar. Građanski rat je bio... A zar je bila moguća promena bez toga? Relaksacija? Ali zato što druga strana je nerazumne ljudi. Prosto mora da postoji. Retorika koja se... Ja inače ne gledam nacionalne medije, imam tu privilegiju da imam kablovsku, pa gledam glavnom fudbal. Gledao sam... Gost sam bio pre nekoliko, ne znam, pre nekoliko meseci, recimo na Utisku nedelje. I kad je pauza na Utisku nedelje, kad idu oni predlozi, obično svi gosti izađu da popuše cigaru i tako dalje, ja sam ostao da gledam, pita me Olja, ti joj nisi video? Ja kažem, ne, ja Pinku u životu nisam gledao. Kad sam video to što se dešava, sad sam imao priliku, posle dugo, dugo vremena sam video Bojana Pajtića, neku njegovu izjavu u Utisku nedelje, pustio sam džip i van da gledam odloženu trku, i zaustavio sam i prebacio sam i zatekao sam taj deo Utiska nedelje kada su predlozi. Kada sam čuo što oni izgovaraju u proteklih 5 dana, pa to je poziv na državni udar. To što oni rade, to je svaka rečenica da imamo tužioca. Kad kažete oni, mislite? Mislim na predstavnike vlasti. Razni su tamo pričali. Od predsednice vlade do predsednika republike, pa svih redom. I to je strašno. To je strašno. Ja ne mogu da izdržim. Ja to ne mogu da pustim da gledam uopšte. Kada vrtimo one kanale, kada... Kako se osjećate? U Happy televiziji kontinuirano sede ljudi koji su povezani s kriminalom. Kontinuirano u studiju sede ljudi. Sede ljudi koji su eksponenti ruske državne bezbednosti. Svi to znaju, to je javni podatak. I zagovaraju. Na koga konkretno mislite? Imate 15 tamo njihovih sagovornika koji su... Imate listu koja je izašla. Mogu da vam pustim to. Koji su eksponenti, bivši generali, promašeni oficiri i tako dalje, koji pričaju gluposti tamo. A ta naša sirotinja je veda gde prosto nemate vi. I ne možete sad izađete ovde. Prvo smo potrovali sve. Popovi posekli Frušku goru. Ne možemo iz tom sada da imamo jedinu šumu u Vojvodini, ne možemo da odemo, pošto je strahovito sečenje Fruške gore, nacionalnog parka. Mi nemamo prirodne resurse da prošetamo ovim lepim danima sa familijom. Da prosto pustimo to na miru. Mi smo i danas društvo koje najviše provede vremena ispred televizije. A pritom svi rade po 2%. I zamisli koliko mi gledamo tu televiziju. A dominantno su kanali. Sad posmatrate da mene i vas koji smo iz Vojvodine, po Srbiji imate tih 5 nacionalnih frekvencija i to je u tim domaćinstvima. Nema života. Vi završite svoj krvavi posao da ćete dobiti 300-400 evra neki kablova i vratite se pred televizor. Kupite plastičnu bocu piva i to je ceo život u ovom društvu. To nije društvo. Prošao nam je život, mi uopšte ne znamo šta je život. Nama deca odlaze. Ne razgovaramo s decom. Danas sam na Twitteru imao komunikaciju s nekim ozbiljnim čovjekom. Škole. Pa nije škola vaspitna institucija. Ona jeste u jednom delu, ali vaspitna institucija se zove porodica, kuća. A ovo je obrazovna institucija. Na kraju to obrazovanje nije obavezno. Ti u srednju školu možda ideš, ne moraš da ideš. Osnovno je obavezno, pa moraš. Moram te natjerati da ideš. I ovo društvo mora se relaksira. Mora se pustiti pluralizam. Mora pustiti suprotno mišljenje. Morate pustiti direktan izbor gradonačelnika. Imate razne gradonačelnike različitih partija s različitim idejama. Morate imati decentralizaciju, da odgovornost se disperzuje. Pa negde će biti bolje, negde lošije, pa će građani videti u Odžacima da je u Kuli bolje, pa će smeniti svog gradonačelnika. Prosto, to je demokratija. Mi smo zaboravili šta je demokratija.
Mi smo zaboravili koje su teme dominirale prvom dekadom 21. veka o kojima mi tema danas pričamo. Mi smo pričali o širokoj decentralizaciji, autonomiji Vojvodine, o smanjenju administracije, o e-governmentu, o ozbiljnim stvarima, o ekologiji. Danas to uopšte nije tema. Danas izađe čovjek, izbaci pred nas sve ono što je nezadovoljan svojim životom. On je čovjek duboko nezadovoljan svojim životom. Ja ne znam šta radite subotom, nedeljom, koji god da se poslom bavite na svetu. Svaki čovjek na svetu, uključujući Bill Gates, ima subotu negdje slobodno. On ode s porodicom, odu negde ljudi. Ode vam, kad završi utakmicu, Ronaldo ode s porodicom negde sutradan na ručak. On čovjek dođe na televiziju da nam priča. Kakav si ti čovjek kad nemaš subotu i nedelju sa svojom porodicom? Ja to uopšte ne razumijem. Stavite se u situaciju, evo, potpuno da nije Aleksandar Vučić. Čovjek koji ne ide kući, nego ide po televiziji. No, deo posla. Posvetio se Srbiji, posvetio život Srbiji. Toliko je voli. Voli je više od sebe i od svoje porodice. Da, da. Reklame, onda završni deo emisije. Bez ustručavanja. Finale emisije Bez ustručavanja. Goran Ješić, bivši pokrajinski sekretar za poljoprivredu, moj gost. Opet nas vraćam na pitanje. Baza, ključa, opozicija čini mi se da je marginalizowana. Parlament obesmišljen, nije mesto gdje se ljudi sukobljavaju argumentima, mišljenjima, idejama. To je postala ulica. Gazela je zamenila i parlament i izbore i druge institucije. Šta opozicija treba da radi u ovom trenutku? Vi govorite o relaksaciji odnosa, o tome govori i Dragan Đilas i biva optužen da je Vučićev čovjek jer relaksacija upravo produžava Vučićevu vlast. Pa ne mogu stvarno da pozivam na nasilje. Da su zaslužili nasilje, zaslužili su toliko puta jesteno se ispoljio nasilje. Možemo li pozvati na izbore? Da, ali morate prvo imati prilično jednaki ustav. Ne možete dirati na fudbalski teren da sudija obuče njihov dres, da imaju 4 igrača više i da vama zabrane da imate štopera i golmana. Kao igrati protiv Zvezde. Tako da, da. I da vam svira u startu 3 penala. Izbori se nikad ne bojkotu. Ja sam a priori bio protiv izbora. Da, vi ste bili protiv. Oduvek sam protiv izbora, zato što to ništa dobro nije. Protiv bojkota. Protiv bojkota izbora. Sada u ovom trenutku imate javni, ono, opšti ustanak. I to mora nekako da se u interesu Srbije skanališe kroz političke organizacije, pre svega opoziciju. Mislim da je to dobro uređeno sada u petak. Mislim da svi ti koji imaju potrebu moraju da artikulišu preko predstavnika opozicije. Na kraju imate spektar ljudi koji su danas u parlamentu. Imate ove ekstremne desničare s Boškom Bradovićem. Ako ste baš simpatizer tih, pa s njima razgovarate. Imate ovu grupaciju oko Demokratske stranke, imate grupaciju oko Pokreta slobodnih građana i Đilasa. Što imate celu... Pokriveno celo političko polje. I morate naći, na kraju ti ljudi se ne tuku pred vama tamo. Oni dođu, šetaju s vama, pa razgovarate s njima. I morate politički artikulisati to. To je prva stvar. Druga stvar, mora se insistirati na egzaktnim stvarima koje su ostvarive. To je REM. To je poslednja frekvencija koja je slobodna da dobije neko slobodnih medija. Da ljudi prosto vide. Mene zove prijatelj, pitao sam nešto zaređao po televizijama proteklih, ne znam, 2-3 meseca. I zove me prijatelj i slanka mene. Treba mu nešto da investira u poljoprivredu i zove me i kaže, Gorane, izvini, molim te, ja sam čuo da ti više ne živiš u Srbiji. A ja juče, 3 dana pre toga i 5 dana posle toga ponovim na njemu po televiziji. I onda shvatim da on čovek u Slankamenu nema kablovsku i ne može da vidi N1 i Novu. A ja se samo po njima pojavljam. I evo sad kod vas ovde. I shvatim da oni uopšte nemaju pojma šta se dešava. Nemaju pojma ljudi šta se dešava. Ljudi nemaju pojma, ja sam juče rekao ljudima, nekim posle podne, da je ozbiljan protest u gradu, me gledaju belo. Radili svoj posao i nisu uključili taj dan, ono, pogledaju malo Twitter vesti. Zauzeti bili. Nemaju pojma ljudi šta se dešava. Znači, da je ta frekvencija je nešto gde moramo da ga istiramo, da on to prihvati. On je bio na pola da ga prihvati, potpuno je pogreška Dragan Đilas se otišao na bezvezan razgovor, bez političke platforme. On je trebao da ide na razgovor. Ali s političkom platformu koja je dogovorena pozadnje. Ta politička platforma treba da bude ta frekvencija. Na kraju ona nije dodeljena. Postoji pritisak međunarodne zajednice i postoji pritisak odavde da se istira ta nacionalna frekvencija, da se odrade rokovi, ali posao opozicije je najvažniji koja ona nije uradila, iako je ušla u bojkot i kupila vreme glupošću,
jeste kontrola izbora. Neće vam Vučić kontrolisati izbore. Ne, zašto bi očekivao od Vučića mi kontroliše izbore, pošto je na izbore? To je radila Demokratska stranka, pa puštala ko pobedi, ako nemate predstavnika opozicije, mi vam izborimo kako treba. Ali on vam to neću raditi. A to nije njegov posao, to je posao mene. Ja kao parlamentarna partija sam plaćen od strane građana, poreske obveznika ove zemlje, da izađem na izbore i da zaštitim svaki glas koji sam dobio. Mi danas nemamo ideju kako da nađemo 16.000 ljudi da iskontroliše izbore u Srbiji. Šta vi preporučujete? Pa da počnu da radi svoj posao. Na šta podrazumava taj posao? Pa to znači da te tri grupacije koje sam spomenuo, dobro, koje će de facto izaći na izbore... Da mobiliše ljude. To... Pa ako te tri grupacije nema 16.000 ljudi... Treba mobilisati, edukovati i postaviti. Znači, prosto, vi sa ovim, ako mene pitate, ali prosto ja nisam reper, ja znam za koga glasam, šta pričam, ali te tri grupacije, uključujući ove potpune desničare, zajedno sa centrom i zajedno sa levim centrom, koja je ovde, mora da nađe jedini zajednički sadržavac i kontrola izbora. I tu se dogovore da imaju po jednog čoveka unutra. Te tri grupacije, po troje ljudi. Pa se onda po dubini, po partiji napravi struktura spiskova, već sada, i krene se u motivaciju ljudi pro svoje opštinske odbore da pokupaš, skupiš te ljude i da ih istreniraš da izađu. Ako nemate 16.000 ljudi, onda zašto se igramo sad svi ti gluposti ovde? Tražimo vanrednu sednicu parlamenta, a nemamo kontrolu izbora. Stotine hiljada glasova je iscurilo poslednjim izborima. Prosto shvatite rezultat toga. Boris Tadić ima na preko 1000 i nešto mesta, manje od 4 glasa, na 2008-2012. Skoro 2000 birački mesta. Demokratska stranka ni tad nije napravila kontrolu. Mi smo napravili jednom u životu kontrolu 2000. godine. On je izgubio za 45.000 glasova od Tomislava Nikolića. Pošteno, ako me pitate... Ali neću pričam o tome, to je bila odgovornost Demokratske stranke i ljudi koji su... Pošteno, ako pitate, do toga nije ni trebalo da dođe. Pa ne sme da dođe do toga, ti si prosto zadužen da... Znači, vi ste moj birač, vi plaćate porez, vi plaćate moju platu. Mm-hmm. Izlazite na izbore. I vi bagatelišete moj glas. Ja se nedostojno iskontrolišem vaš glas. Na poslednjim izborima sada, koji su održani ovaj pre godinu dana, pričam sad ekipom u Inđiji, bio sam nešto u Inđiji i neki šef Dragana Đilasa partije, pošto ništa drugo ne postoji, sad je ostao samo on. Šta se iskontrolisao, kažem sve. Šta to znači sve? Inđija ima 36 biračkih mesta, od toga je 17 u 18-18. Ili je, sad sam možda nešto menjali, otprilike pola-pola. Mi smo se posle mojeg isterivanja šta se iskontrolisao, to ne da on iskontrolisao samo grad Inđiju. Da ništa nije po selim iskontrolisao. To je tako usrena motka da treba dobijemo od građana koji to rade, da je to strašno. Tako da, opozicija u ovom trenutku treba razgovara s tim nezadovoljnim ljudima, da ih ubedi da je to sve politika i da mora se artikulirati preko njih, otvoreno je ubeća, a s druge strane mora raditi svoj posao, a to je da gradi infrastrukturu. I to je da pre svega obezbedi kontrolu izbora. Ali kako posle svega vratiti poverenje u političke stranke kada se konstantno radi na urušavanju tog poverenja. Evo, gledalci mogu da vide našu poslednju emisiju bez cenzure. Ja sam pokušao, na primjer, od nekih političara da uzmem izjavu. Neki političari nisu hteli da daju izjavu na tom protestu, misleći da treba da budu u drugom ešalonu, da treba da budu nevidljivi. Sami političari se negde, možda, ne kažem da se plaše mase, ali možda se plaše reakcije na spominjanje njihovog imena i prezimena. Vrlo, taj prošli protest je bilo specifičan. Taj prošli protest i u Novom Sadu, dva i u Beogradu, je bio izlazak i pijetet prema tim mladim mm-hmm. ljudima koji su izgubili život mm-hmm. i prema naše tužnoj sudbini u ovoj državi kojoj živimo. Šta treba da bude treći? I mislim da je pravilno što niko od nas nije niti bio tu dominantan ni bilo šta. Sad je već druga stvar. Sad šta se promenilo? Pa promenilo se sve, okolnosti promenilo. Ono je bio zakazan miting gde mi želimo da odamo počast toj deci. I tim nastradalima. Srbija protiv nasilja, tako je bilo. Tako je bio naslov. Ne razumem. Pa, protest je bio pod nazivom Srbija protiv nasilja. Tako je, protiv nasilja. Protiv nasilja, razumem, izvinjavam se. Protiv nasilja. I to je prosto, zna zašto smo izašli. Reakcija na to je bila ona skandalozna fotomandaža gde su polupijani predsednica vlade, predsednik republike, ministra financija pokušali da budu duhoviti. Da je bio duhovit, može biti inteligentan.
Prosto, to je duhovitost i odluka inteligentnih ljudi. Osim ako nećeš pričati o Švicu Bosancu. I napravili su skandal. To je videlo 4 miliona ljudi po raznim društvenim mrežama. To je skandalozno. To je takav nedostatak empatije. To je takva tuga da možeš shvatiti da ti s ljudima deliš taj vazduh isto u ovom društvu. Jel to sad vole i za građane? Kao što je bilo ono 9000 vas je bilo na prvom skupu, pa sada je evo ta fotomontaža, odnosno znate šta, iz kafića javljanje. 9000 ljudi, kada vam se pojavi bilo gde, koji sobstveno svojom voljom, željom, svojim sredstvima dođu, bilo je ogroman broj ljudi. Sve da je bilo i 9000, ne 100000, je... Mislim, to su skandalozne stvari. Ljudi imaju potrebu da razgovaraju, pošto nemate parlament i ne dozvoljavate se razgovaraju u parlamentu. Mm-hmm. Ja sam sedao u najdužom istoriji parlamenta, ono 4,5 godine smo sastavili, to je najduži mandat zbog COVID-a. Pa to je skandalozno. U prve 2 godine smo mogli da razgovaramo. Smo mogli, i zavisnosti od ministra. Posle toga je prestalo se da mogućnost da se razgovara. To je na ivici fizičkog nasilja. Ne zato što, ne znam, ne računam sa Boškom Obradovićem, pričam za nas. Vi razgovarate, on dobacuje, viče, nemate reakciju predsednika parlamenta, ali nema veze, ali tamo se mora izmestiti debat. Ako treba se potučemo, potučit ćemo se u parlamentu, ali nas je tamo 250, pa ne biti ništa strašno. I ako nekom ode glava, to nije problem, mi smo nadoknadivi. Ali ova deca nisu nadoknadiva. Nikad više. Ti roditelji, ne mogu zamisliti tu situaciju. I sada, umeđu vremenu, ovih 7 dana, političke eskalacije sa strane predsednika SNS-a i predsednika Vučića, kao predsednicima opozicije, ljudima koji idu u protest. Danas je Brnabićka izjavila da su to kvazi paori koji su u protestu. To je rekao Rističević, posle debatovao o Slankamencu, čoveku koji je naš tu komšija, da nije pravi paor. Izvini, molim te, Rističević, ti si paor, pa ti znaš ko je paor, ko nije paor. Pri tome je to lako proveriva stvar, kogod je registrovan u poljoprivredno gazdinstvo u ministarstvu, on prosto je paor. Na kraju ja koji nisam živim od poljoprivrede, imam interes da se to reši. Jer neću imati sutra klijenata da radim s njima, počne se biti u bankrotu. Na kraju vi koji se bavite, neće imati oglašivača sutra iz prerađivačke industrije. To sve je povezano jedno s drugim. I ona je danas uvredila te ljude na ulici. Vređaju one ljude koji su bili pre 4-5 dana. Dobro. Vređaju danas ove na ulici. I to sad to postaje političko pitanje. Odnosno, ne političko pitanje, bilo i ono tada, ali sada postaje političko pitanje za predstavnike opozicije. I sada možeš kažeš, majstor, da ste vi normalni? Kako misliš da je on kvazi poljoprivrednik? Dobro, kako misliš? Da ste vi na mestu, pošto u Americi postoji to ono, savjetnik republikanaca, savjetnik ili strateg demokrata, da vi sedite u nekom timu, šta biste savjetovali organizatorima skupa, liderima opozicije, na koji način da se postave kada znamo da je u petak zakazan u 18 časova novi skup, a 26. kontramiting. U susret ovom skupu opozicije i u susret tom kontramitingu, šta raditi? Mi prosto mora se insistirati na tom skupu koji je u petak, i ne samo tu, bio je, koliko znam, i u Zrenjaninu se pravi ili je bio. Novi Sad ima ogroman skup. Da, Kragujevac takođe. Da, tu imate 2%. Jedna stvar je da političari moraju da artikulišu to nezadovoljstvo. To je naš posao. Iako ja sad nisam na javnoj funkciji, ali sam neki političar. To je naš posao da artikulišemo nezadovoljstvo. S jedne strane. S druge strane, vraćamo se na ovu priču, jesam da radim svoj posao za koji sam plaćan, a to je da, izvinjam, kad budu sutra izbori, skupim kontrolora i da sačuvam tvoj glas. To su 2 posla. Jedna stvar je koja moram da radim, a ovo je sad moramo da budemo ovde. Ovde treba se insistirati na tim zahtevima koji su ključni, a to je REM i frekvencija. I bez toga treba da se nastavi sa tim protestima koliko god bude moguće. Ali Vučićev kontramiting je jasna poruka da on ne namerava da popusti, nego da baci novi štih na stoj i da kaže nas je više, ovde vlada većina. Vi ste samo glasna manjina. Svi znamo kakva je to većina. A Vučić ima jedan drugi problem. To nije miting u petak i to nije to što će bičovati ljudi da mu dođu, a on to zna i to ga strašno boli. On bi prodao tih svojih 200.000 nadovarenih u autobuse, nahranjenih sendvičima za 200 onih samo što su došli svojim gradskim prevozom i prošetali kroz Beograd. Srce bi dao za to. Sve na svetu bi dao za to. Mislite da ih nema? Ne. To je izgubljeno.
to je sad trange frank. To nikad nije bila politička ideologija, to je... Radikali su ostali politička ideologija. Mm. Ovo je kada se ti nekako samo promenuo, on je izgubio političku ideologiju, sem ideologija bude vlast. Ali on ima veći problem od toga. Njemu, za koji danas stiže novi paket sankcija Europske unije, taj paket prvi put podrazumeva saradnike koji podržavaju rusku politiku će biti obuhvaćeni time. Srbija de facto to. Sve šanse je izgubila, mislim da je 10 ili 11. paket. To je sad na stolu i to stiže. Znači, on mora podhitno da uvede sankcije Rusiji, mora podhitno da usaglasi politiku sa Europskom unijom ili ova država više ne postoji. Znači, ovog trenutka, ja sam ceo život iz privrede, sam bio u politici, ja sam iz privrede. Najviše strani kompanija je došlo, najviše ljudi zaposleno za mog mandat u Indiji i tako dalje. Onog trenutka da Europska unija donese odluku, ne da nam uvede sankcije ili ne da Bože šta, carinu, ponovo. Samo da obstruira transport kamionima, da ne bude 6 sati na granicu i bude 12 sati, taj šleper, mi smo gotovi. Da pošalje političku poruku svojim kompanijama da se izvuku napolje. Sve ono što je bacio pare na te kompanije, što bi oni imali empatiju prema tim radnicima. I ovako im je on dao pare za fabrike. Sumanuto. Samo će se pokupiti, izađu, tražiti nova tržišta. Oni na, i za svaka od tih kompanija ima nekoliko alternativnih tržišta u slučaju zemljotresa, poplave, revolucije i tako dalje. Samo će zalocira, a kapacitet će podići na drugoj strani. E, mi smo bankrot. Mi smo i ovako na ivici bankrota. Mi, ukoliko ne usaglasimo svoju politiku sa Europskom unijom, mi smo mrtvi. Taj paket je na stolu u narednih 70 dana. Šormaz vam je danas pisao o tome. Član SNS. Ukoliko ne usaglasimo, to njega muči. Njega muči infiltracija ruske državne bezbednosti u politiku Rusku. Zar nije onda, pošto kažete da zna kako se vodi politika, makar bi ona bila i pogrešna, ili ona sa kojom se ne slažete, zar nije logično da želi da podeli tu političku odgovornost sa nekim, da poželi da ima saradnike. Pa i Milošević ne ulozi u rad sa NATO paktom sam, nego je tražio Šešelja da mu pomogne i Vuka. A ovaj tvrdoglavo, kao bodljikavo prase, šalje samo iglice prema svojim političkim protivnicima. Mi pričamo, ja sam odrastao uz Vojina Dimitrijevića, Dragora Hibera, Konstantina Obradovića, Vesnu Pešić i tako dalje. Kada pričate o politici, onda se to tako radi. Onda se skoncentrišete, najveći držalac, ekstreme gurnete leve i desne tamo i gurate to. Oko zajedničkog konsenzusa državnog. On je odrastao uz Vojislava Šešelja. Dovoljno sam rekao. Politiku koju on sprovodi od prvog dana je politika Vojislava Šešelja. Karakter, mislite, ciljevi su različiti, ali karakter... Pa njegovi ciljevi nisu Europska unija nikad bili. Ja nikad nisam verao u proevropsku politiku. On je lukrativno... Ali Evropa mu je poverao. On je lukrativno... Njega ne zanima što mu vi ne verujete. Pa ne, Evropa mu je on je pravio trange frage kombinaciju za Kosovo. I na kraju će onda isporučiti to Kosovo, to dugo traje, promenuje se evropski politički. To govori o Evropi. Mi nismo tema, shvatite, mi nismo tema. Mm-hmm. Super je rekao ovaj novinar, dopisnik iz Istanbula, kada ga pita nešto novinar, kad sad uvezi jednog izbora, kaže kako je Balkan, bre, ovo ozbiljna država, bre, Turska ozbiljna država, ko interesuje mišljenje Sarajeva, Beograda i ne znam, Zagreba, to nikog ne interesuje. Mi smo u egzistencijalnom problemu. Mi smo u životno egzistencijalnom problemu. Onog trenutka, da nam vrate, da skinu s belog Šengena, mi smo mrtvi. Onog trenutka da pošalje samo ministar spoljne politike Europske unije poruku investitorima da razmisle da li će se povlačiti ili neće, to je kraj. To je kraj. Naša domaća, znači domaći privrednici koji egzistiraju u ovoj Srbiji, radi isključivo sa Europskom unijom. Naša spoljno-trgovinska razmena je isključivo sa Europskom unijom. Ne pričamo o evropskim kompanijama koje su došle ovde. Da. Pričamo o domaćem biznisu koji imate u Zrenjaninu, Novom Sadu, Inđi i tako. Oni isključivo rade tamo. Na kraju ta poljoprivreda isključivo radi sa Europskom unijom. Mi smo nešto jabuke izvozili za Rusiju, sad tražimo neka druga tržišta. Imamo problema, to je u voćarstvu poseban problem, ali imaju problem i Poljaci. Ali mi trgujemo sa njima. Ne trgujemo mi sa Zanzibarom. I ne trgujemo s Rusijom. Naša trgovinska razmena s Rusijom, kad izbacite energetiku, gde smo im poklonili taj NIS i Srbijagas, to je zanemarivo. Mi imamo suficit u odnosu na Rusiju zbog jabuke i zbog voća toga. Imali smo dok nisu sad iskomplikovana. Oni su ekonomski pali, kad nemate platu, prvo nećete kupiti jabuku, nego ćete kupiti koricu hleba. Tako da, on ima pred sobom taj problem.
taj problem. I tu opozicija, ona koja je proevropska, mora mu kaže, majstore, može doneti odluku. Mi smo u haosu. A ovo sad nadovezalo i to je neodgovorna politika koju vodite 11 godina. Apsolutno neodgovorna. Ubili ste sve što drugačije misli. Svako drugačije misli i mislite da je proglašavati. On svesno zna ko je izdajnik, ko nije. On zna u svom okruženju koliko ima izdajnika. Iz stranih službi. Pre svega ruskih službi. I kada vi imate takvu situaciju, oni ga bespregodno gledaju zato što oni ga gledaju jer imaju svoj lukrativni interes. I to je stvar interesa. A kada bude došlo do stani pani, to je taj problem. To njega sad muči. Njega muči taj problem i neodgovorna politika koja je dovela do raspada društva. Sutra će vam prosvetari izaći, izaći će vam... Bilo ko će da vam izaći. Svi će vam danas izaći. Videli su da ovo ne valja, videli su da im glava u torbi, videli su da neće biti bolje. I to je to. Imaš opciju da napustiš ovu zemlju, što je da ta opcija koju smo mi kao demokrate, Beli Schengen, integracija Evropske unije napravili, puno ranije bi bila ovo što se dešava danas u Srbiji. Puno ranije. Nego prosto imaš ventil. Ljudi koji su nezadovoljni, mi u naše vreme, vi ja, naše vreme nismo mogli odemo nigde do Segedina i Sofije. Nigde. A oni sad lepo spakuju se u Hrvatskoj, mislim da je 20.000, znači oni sa srpskim pasošima je tamo ljudi koji radi u ugostiteljstvu, već su otišli. Plus ovi svi iz Vojvodine koji imaju hrvatski i ovaj pasoš. To je 50.000 ljudi. Znači ste taj ventil kad vam padne 50.000 ljudi koji više nije nezadovoljan nego zadovoljstvo je preneo u neku drugu državu. Tamo nešto zaradi, tamo radi. To je sad ventil koji je njega spašavao. A ova sad situacija sada, ostali smo samo mi. Koji treba ugasiti svetlo i to je to. Puno hvala na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu. Bilo komplikovano doći, ali smo stigli. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.